Veseo i da mi još dugo, dugo godinica pevaš. Hvala. Jesi mi dobro? Jesam. Je li ima puno gostiju? Pa naravno da ima. I tata, ima. I gosti, i deca. Baš sam srećan. Baš si srećena. Hoćemo ti ja sutra da se družimo? Da, samo mi ti fališ. Ja sam to čekao, ali... Nema veze, sutra ćemo. Mom tati je isto danas rođendan, pa smo onda imali ručak od 6 sati, ali sutra ja dolazim kod tebe na ručak. Može. Jel može? Može. Da te volim i opet nebo molim da se svaka zvezda zove tvojim imenom.